U poslednja 24 sata u Valjevu je koronavirus potvrđen kod 157 osoba. U Ubu je pozitivno 37, u Osečini 36, Mionici 22, Ljigu 17, a za opštinu Lajkovac podaci nisu dostavljeni. Navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje od 8. decembra. Kako se dodaje u izveštaju, ukupno 136 pacijenata je na bolničkom lečenju u opštoj bolnici Valjevo. U izveštaju se dodaje da se u Kolubarskom okrugu na kućnom lečenju nalazi ukupno 4429 osoba, a od tog broja je 2441 iz Valjeva.